Uz sredstva iz programa Helpa i sopstveno učešće od 20%, Biljana Živković otvorila je radionicu Slana tajna. Za pokretanje biznisa slanih torta, slanih rolata i slanih sitnih kolača. Pre toga ste bili nezaposleno lice? Da, da, bila sam 9 godina na birovu, ja sam dobila i od nacionalne službe isto za početak biznisa. Tako da sam uklopila i taj deo i ovaj i malo mojih sredstava i započela sam. Kako ste se odlučili da to baš bude paleta slanih proizvoda? Pa znate šta, imamo veliku porodicu, česta slavlja, non stop spremanje i onda ljubav prema hrani i dekorisanju, tako da iz tog razloga sam se odlučila za to. Svečanom otvaranju njene porodične radionice prisustvovali su predstavnici organizacije HELP i lokalne samouprave. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da zahvaljujući saradnji lokalne samouprave sa HELP-om, nezaposlena lica imaju priliku da pokrenu sopstveni posao i ostvare ekonomski prihod. Pa najprije da kažem razlog što smo ovde, neko možda misli da je to pretenciozno otvaranje, ovo nije otvaranje nikakvog objekta. Ovde je jednostavno čin poštovanja jedne korisnice koja je izrazila želju da svečano otvori svoj objekat, koja je do sada bila nezaposlena, a koja je preko donacije koju zajedno daju HELP i grad Pirot dobila sredstva i sada će, kao što vidite, biti zaposlena. Dakle, samo zapošljavanje, jedan lep projekat u kome će, nadam se, ostvariti svoje ekonomske aktivnosti. Portparol HELP-a Stanislava Kuliđan dodaje da je ovo odličan način ne samo da se započne posao i ostvare prihodi, već i da se taj posao kasnije proširi i zaposle novi radnici. Izuzetno nam je drago što smo ovde zajedno sa predstavnicima grada, što jedna od naših korisnica koja je podržana u okviru projekta Podrška socioekonomskoj stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana otvara na ovakav način, započinje svoj sopstveni biznis i mi se nadamo da će ove slane tajne doneti posao ne samo njoj, ne samo stabilan izvor prihoda njoj i njenoj porodici, već da će u najskorije vreme ona moći da zaposli još ljudi i da proširi svoj biznis. Prema rečima savjetnika za poljoprivredu gradske uprave Vesne Lazarević, organizacija HELP podržava dobre poslovne ideje. Uglavnom se ljudi opredeljuju za delatnost iz oblasti poljoprivrede i zanatstva. I zaista ovo čemu danas prisustvujemo, ja mogu da kažem da je jako hrabro kada pogotovo žene krenu u sopstveni biznis, jeste to jedna vrsta rizika, ali kada postoji dobra ideja, kao što očigledno ovde postoji, kada postoji ciljna grupa koja će se plasirati proizvodi, mi zaista navijamo i nadamo se da će ovo biti uspešno. U proteklih 10 godina saradnje Pirota sa HELP-om pokrenuto je više od 400 poslova, od kojih se 70% korisnika sredstava još uvek bavi delatnošću za koju su konkurisali.